kakav si mi ti filozof. Kad god sam u životu mogao da sedim, nisam stajao. Kad sam mogao da ležim, nisam sedeo. Zato si tako oronuo. Za vaše informacije samo, ja sam svojevremeno izabran za mistera Portoroške rivijere. Ona evo, sa tim ih s nogama. Izabran sam zbog suptilnog magnetizma moje ličnosti. Uzmem mi da radi nešto pošteno. Izigravaš mi tu nekog ofucenog playboya. Da radim. Radi, gospodine, pretvorio majmuna u čoveka. A sada od čoveka pravi konja. Ja mislim da ste vi negdje na kraju tog ciklusa. Šuše, jel vidiš ovo rende? Šuške ću od tebe da napravim. Odlazim, ali ću se vratiti.